Priznaćete da je vrlo neobičajeno da umetnik samome sebi otvara izložbu, ali tako sam ulogu dobio. I nisam mogao da odbijem, u pitanju je vojska. I ja sam se onda potrudio da što kraćim crtama kažem nešto o umetnosti i o problemu umetnika i o problemu stvaralaštva, ali vrlo kratko, jer vojska takođe daje kratke rokove. I evo, da ne bi gubili više vreme, ja ću početi možda malo u setnom tonu da govorim, ali to će krajati vrlo malo. I taj deo sam nazvao po Edgaru Alanom Poe, naravno, nije to moja misao. Sve je samo u snu san. Sećanje na ograničenost ovozemaljskog trajanja rađa mnoga pitanja. Nije teško dati prave, teže prihvatljive odgovore, iako ih svi znaju, one i dalje borave na području velike tajne. To je naš izbor. Moja jedva napabirčena snaga da uprko svemu izrazim lepotu, u drugima učvršuje postojanost vere i vere u samo postojanje. To je, kako sam rekao, kraći uvod. A sada bih nešto o problemu stvaraoca, onoga koji ima pred sobom belo platno na štafelaju i koji ima ideju da stvori nešto što će ga i nadživeti. Bavljenje umetnošću je uzvišenost i posvećenje nepoznatom i velikom. U prvoj fazi traženja rešenja dugo nema ni pokreta ni zvuka, i ja tu fazu nazivam gluvom. A prvi signali po ostvarenom kontaktu sa delom podsticajno deluju na umetnika. Kada se dakle pri radu umetniku dogodi to unutarnje ozarenje, to je znak da je zakoračio tamo gde stremi i da je u njegovom delu potvrđen jedini kanon koji može egzistirati u umetnosti, a to je ljubav i vera prema delu kojim se bavi. Kontakt sa slikom, prodor u sliku i praćenje njenog nastajanja od početka do kraja teško je ostvarljivo. Ona ne prihvata dijalog ni sa svojim stvaraocem, pogotovo ako je pridodaje, zatrpava je i guši je rešenjima koje možemo proceniti kao lako prihvatljiva. Stvarnost kojom smo okruženi često podseća na slike iz davnina. Kako slika koja je nekada bila deo stvarnosti zadržava tu snagu i sugestivnost i istinitost za uvek? Prvi primer. Kada vidim zatamljeno telo, nebo, pred Oluju, prvo se setim El Grekovog Toleda. Drugi primer. Polazak u lov Pitera Bruegela deluje istinitije od, na primjer, stotina filmskih kadrova sa istom temom. Treći. Na Ganskom oltaru Van Eycka ima mesta za svakog. Niko neće primetiti da dolazi neko ko tu ne pripada. Prisloni lestvice i penji se. Čak i sletanje anđela bi izgledalo sasvim prirodno. U ovim primerima trenutak je posvedočio večnost. Ja mislim da još nisam zaslužio aplauz, jer nisam pomenuo ovako divan kolektiv Doma vojske. Ja ne znam da li je to bio san, da li je sve samo u snu san. Ali svako je radio maksimalno ono što je trebao da odradi.
i dizajner i direktor, da sve to ima u vidu šta se događa, šta se priprema, šta se radi, panoji, štafelaji, slike, kačenje. Ja sam doduše imao u toj celoj ekipi možda i najovako značajniju ulogu. Imao sam čekić u ruci i eksere kojom sam ih zakucavao i kačio zid. Hvala.